On će vam predstaviti svoj izum pod nazivom vakum pumpa. I to zvuči jednostavno, zvuči kao već nešto što postoji na tržištu, ali ovo što je on smislio još uvijek nije viđeno. Dobro jutro i dobrodošli. Sad, kad kažemo vakum pumpa, a novo, šta ste to novo smislili? Dobro jutro, bolje vas našao i hvala na pozivu vašoj kući i Savezu pronalazača Srbije, odnosno odboru koji me je pozvao da gostujem. Pa mogu da kažem samo da, zapravo ja bih prvo da se tačnije predstavim, Živoslav Milovanović iz Krnjeva, jer pre par dana je u Politikinom magazinu stajalo iz Velike Plane. Studirao sam mašinstvo na Višoj tehničkoj u Požarevcu i bavim se inovacijama još od studentskih dana. Najnovije je ovo u zadnjih 7 godina bavim se hidraulikom i pneumatikom, odnosno kompresorima, vakum pumpama i pumpama. Patentirao sam, zaštitio širom sveta. Dosta je, priznato je, znači, na međunarodnom nivou i uspeo sam tokom svih ovih godina da napravim i industrijski prototip koji je ispitan i napravljeno poređenje sa jednom od najvećih svetskih firmi. Ajde sad da se vratimo opet na početak. Šta ste smislili? Šta je to novo? Kakva je to vakum pumpa koju ste vi napravili? To je pumpa iz kategorije rucovih pumpi, odnosno sa rotorima, rotacionim klipovima. Ono što sam ja smislio su novi rotori, odnosno novi rotacioni klipovi koji su značajno efikasniji od svih postojećih do sada. U koje svrhe se koristi vakum pumpa? U industriji uglavnom. Znači u svim industrijama, počev farmaceutska, prehrambena, avio, automobilska i tako dalje. Znači uglavnom svugde. Dobro, ali zašto je važno napraviti te nove rotore, kako ste rekli? Pa da vam kažem, zbog uštede. Šta god oni bili. Ali zašto su oni značajni? Zbog uštede energije. Znači jednostavno ušteda energije je vrlo bitna i uopšte efikasnost i postizanje višeg vakuma. Znači većeg vakuma. Hoću da kažem da, evo, konkretno, ja sam pre svega iz okvira mog patenta koji sadrži i kompresore i turbine i pumpe i duvaljke i tako dalje, uzeo najtežu oblast vakum da bih tu pre svega dokazao efikasnost, jer u patentu imam više varijanti rotora i više varijanti uređaja. Tako da sam odabrao jedan, izvinite, koji je i namerno je ciljan taj model koji je praktično gde može da se pokaže, da se izrazi razlika, da se dokaže. Uzeo sam jednu od najjačih svetskih firmi Ercen koja postoji vek i po na tržištu već i sa njima smo radili paralelno poređenje. Njihova je čak gabaritno nešto veća i pored toga moja pumpa postiže viši vakum i veći kapacitet. Dobro, procentualno, dakle koliko je to? Evo imam, ja sam režiji dao jednu tabelu, znači ne znam da li mogu ovo da pokažem nekome. Može, evo snimit će to moje kolege, ne brinite ništa, samo vi držite taj paket. Radi se pri 2000 obrtaja vakum pumpa ima veći protok 74% u odnosu na Nemačku. Znači pri 2000 obrtaja. Dobro, a šta to znači? To znači da je značajno niži broj obrtaja nego kod Ercena. Ercen sa 3300 obrtaja postiže vakum onoliki, čak i malo nešto manje nego ja sa 2000 obrtaja, odnosno moja pumpa. Dobro, to znači vek trajanja. Efikasnost, znači automatski, vek trajanja je značajno produžen. Nije isto kad se nešto vrti na 2 ili na 3. Dobro, naravno, ali da li je ista onda cena kad se kupuje? Pa mogu vam reći da je moja jeftinija za izradu, zato što je tehnologija izrade pojednostavljena, odnosno napređena. Jeftinija je za izradu, efikasnija, značajno efikasnija. U proseku, znači na višoj i nižoj brzini, 14,7% većeg vakuma ima i u proseku ima 29% veći protok u odnosu na nju, što je strašno velika razlika u mašinstvu. 1 do 2% je već jedan značajan pomak, jer u mašinstvu zadnjih 40-50 godina sve je došlo do vrha i teško da može. Ako je 1%, procenat i po 2 je već veliki uspeh, a profesor Rakočević kaže u vakumu je 5% ogromno. Što znači da se vaša mašina koristi gde? U industrijama, za industrijsku upotrebu. Je li našla primjenu?
Kako da ne? Ono u svakom slučaju, farmaceutskoj industriji, prehrambenu industriju, automobilskoj i tako Dakle, dalje. vi ste jedan od onih srećnika koji je napravio nešto što se zaista koristi. Da, ali ja hoću da kažem, konkretno, vakum pumpe se koriste tamo i ova vakum pumpa će biti zamenjena svugde gde su ove dosadašnje bile. U smislu jer štedi i bolja je i efikasnije je od njih, štedljivija. I mogu reći da je ovo samo jedan model od 1000 modela koji će biti napravljeni na ovom principu. Znači, princip je bitan koji je značajno bolji. I to je sve, samo da kažem još, to je sve ispitano u laboratoriji na Mašinskom fakultetu. Profesor dr. Aleksandar Gajić i njegov tim doktora su radili na ispitivanju i to je jednostavno, rezultati su ovi. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala što ste predstavili svoj izum ovde kod nas u jutarnjem programu. Hvala vam. Sada ćemo da uključimo Deu. Dečak koji je oduševio sve svetske medije svojim likovnim umećem je iz Beograda. On se zove Dušan, ide u 6. razred osnovne